Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo o umetnosti. Govorit ćemo o dramama i serijama u Srbiji, ali i o sedmoj umetnosti uopšte. Eto, mi nismo posvetili nešto specijalnu pažnju u prethodnim emisijama o ovoj temi, pa sam smatrala da bi večeras bilo idealno. Moj gost je gospodin Nenad Milenković, direktor festivala FEDIS, to je Međunarodni festival drama i serija, već ima karakter međunarodnog. Dobroveče i dobro mi došao. Dobroveče, bolje vas našao. Ja sam sve lepo rekla, to je FEDIS. Kad ljudi vide FEDIS, to je taj pa međunarodni festival. Već je postao brand, svi znaju festival. Što je FEDIS. Da. Evo, on postoji od 2011. godine. Sad mene zanima kako je sve počelo malo, napravimo jednu retrospektivu i to je ovako vrlo, da kažem, optimistično danas u Srbiji baviti se time. Treba tu dosta entuzijazma, s obzirom na to koliko se poklanja pažnje. Da, da, ja sam tako i krenuo iz entuzijazma, zato što sam jako volao domaće serije, naročito Vruć vetar, i je vezan lokacijom za moj kraj. I onda sam u nekom trenutku dobio informaciju, radio sam kao novinar u Blicu i u Presu i u Ministarstvu odbrane, i dobio sam neku informaciju, negde sam čuo da ne postoji nijedan festival televizijske serije. I onda sam rekao da ću ja da ga napravim. Naravno, kad to u Srbiji kažete, onda niko ne skoči da vam pomogne, a mnogo njih skače da, da vas u tome spreči. Međutim, ako ste uporni, ako imate jaku volju i ako ne želite da odustanete, uspete čak i da napravite prvi festival za koji se ispostavilo kasnije da je prvi u Evropi. Tako da sada postoje još pet, a u ovom trenutku radimo na tome da napravimo asocijaciju festivala televizijske serije iz Evrope. Dobro, bitno je da ste i pioniri u tom poslu kada je reč o Srbiji. Pa evo, on je počeo tako u Rakovici, koliko sam shvatila. I sad i to je ovako specifično da u takvoj opštini jednoj koja je, da kažem, ipak po strani. Pa ja živim, dobro sad po strani, u zavisnosti od toga sa kim upoređujete. U to vreme, 2011. je bila prilično zapostavljena. Jeste, ja živim u Rakovici od uvek, odnosno od četvrte godine. I logično je bilo da prvo na svojoj opštini probam da nađem partnere, odnosno razumevanje za organizovanje takve manifestacije. Uspeo sam da obezbedim podršku, a onda kada je na taj prvi festival došao i Ljubiša Samardžić tada i pokojni sada i Siniša Pavić i još jednu 15 glumaca koji do tada nikada nisu bile na Rakovici, tada nije bila živa pozorišna scena, jeste u tom trenutku je bilo onako, smo bili potpuno po strani. Onda su vidjeli kakav je kapacitet svega toga i naravno kad su došli mediji čak iz Hrvatske, jer je Bata trebalo, pokojni Bata Živojinović trebao da otvori, pa se u tom trenutku povredio, pa je bio Lasta Vidosavljević, se izvinjam, opet, i on je nažalost pokojni. Oni su, kad su videli tolike medije, RTS koji je to izveštavao o svemu tome, onda je to poprimilo potpuno drugu konotaciju. Da, festival je negdje, čini mi se, tek posle 2011. doživao svoju ekspanziju, a pretpostavljam da je bilo i pomoći u novcu od opštine ili uopšte od Republike. Pa ili... u prvom trenutku je bilo pokrovitelj. Jesi postoji pitanje ko će to da plati? Pokrovitelj je bila u prvom trenutku opština Rakovica, pa sam se tri godine preselio na Čukaricu. A ekspanziju smo doživjeli kad smo došli u Dom omladine. Znači, kad smo... To je sad u zvaničnom njihovom programu. Tako je, u zvaničnom programu. Tada je direktor Dom omladine rekao u jednom trenutku, pošto u prvom trenutku nije bilo ni budžeta, nego samo smo prešli u centar i već je bilo vreme da jednom odemo sa periferije, s obzirom na to koliko je interesovanje medija i ko sve od glumaca dolazi, jer ne postoji ni jedno ime koje se nije pojavilo na FEDIS-u, da ih ne nabrajam sad sve. Onda sam dobio u prvom trenutku samo prostor u Domu omladine, a onda kada je direktor Domu omladine video koliko je to interesovanje i ko tu sve dođe, dobili smo ponudu da budemo u zvaničnom programu i to je sa uspehom realizovano svih ovih godina, eto, od 2017. E sad moram da pitam po tvojem mišljenju koliko se u Srbiji ulaže i da li se dovoljno ulaže u stvari u kulturu, ne koliko, nego da li se dovoljno ulaže u ovom trenutku sada u kojem razgovaramo, jer čini mi se da su sada i serije kvalitetnije i u produkcijskom smislu, a i u smislu tema. Nekako se jedno vreme bilo prezasićenje sve jedne te iste teme. Ljudi su ono govorili kao, ma ne gledam domaće. Kad pitaš neko gledaš serijima, ne gledam domaće, gledam samo strane. Pa da, potpuno ste u pravu. Ali zato su na svakom FEDIS-u pobeđivali oni koji su napravili iskorak. Odnosno, žanrovski su otišli u drugom pravcu u odnosu na
ove ostale koji su se bavili istom tematikom. Kad je Bijela napravio Montevideo koji se bavio futbolom, odnosno tim drugim delom, a ne ono, u tom trenutku ne znam šta je bilo sve. Onda je pobeđivao. Posle toga su bili Ubice mog oca kad je krimi serija. Onda u nekom trenutku kasnije su bile serije Branio sam mladu Bosnu, koji isto na jedan drugačiji osvrt se bavio. Znači, u svakom slučaju, kogod je napravio nešto drugačije, on je pobeđivao. Besa, pred dve godine, ne znam, sad brzo idu ove godine pa ne mogu da pohvatim koje. Prošle godine je pobedila serija Kosti iz Republike Srpske, tako da opet nešto drugačije. Tako da u principu mislim da publika traži nešto drugačije. Sad, ko ima kapacitete da napravi tako nešto, oni pobedi. Jedno vreme su bile one kad je počela Zona Zamfirova, kad je Šotra uradio sa tim filmom jednu fantastičnu, stvarno da su krenule te teme, pa su imali one serije Ranjeni orao, ne znam, pa sada su... 5, 6, 7. Da. A tako su zvali. Pa je sad to bilo interesantno da se ekranizuje, ne znam, Romani Mirjam, pa evo sada imamo Besu, pa imamo potpuno neku drugu temu. Znači kako se neke stvari pomeraju prosto u skladu sa dešavanjima, pretpostavljam. Da, bilo je Selo Gori u jednom trenutku, pa je to i ta tema je bila. Pa i Moj rođak sa sela, recimo, je fenomenalan uspeh doživjela. Pa evo, kada govorimo o regionalnim predstavljanjima serija na vašem festivalu, koliko mi možemo od njih nešto da naučimo i kakva su iskustva? Pretpostavljam, kada oni dođu, su tu razmene. Pa do skora ništa. Odnosno malo šta. Malo šta. Jeste daleko je produkcija i u kvantitetu i u kvalitetu. Međutim, sad posljednje godine s Hrvati su jako napredovali, pa su napravili novine, pa su napravili Područje bez signala. Bio sam gost u jednoj producentskoj kući u Zagrebu, zvali su me da razgovaram na temu saradnje baš te regionalne. Oni traže, potreban im je jedan regionalni festival gde će moći da se takmiče, da se okušaju, da ostalo, jer imaju čak i Sarajevo, koji je filmski festival, a ne televizijski, moralo da uvede posebnu selekciju za televizijske serije, što znači da su odstupili od sebe, ne bili išli u korak sa vremenom, sa tržištem, kako držiš ne laži. A naše serije, recimo u svetu, kako su prihvaćene, to me zanima. Čini mi se da su sa filmovima malo i dalje zategnuta situacija s obzirom na to kakvim temama se mi bavimo. Još uvek nije taj kvalitet koji imaju evropske i svetske serije, još uvijek nismo. Uđe po nešto, desi se neki eksces. Nečistu krv čuo sam da su prodali, a sad kako, da li kao srpsku ili kao tursku seriju, neko je rekao, to je svašta se, ne znam, priča, nisam proverao tu informaciju, ali u svakom slučaju to je odlična vest. I moramo se nadamo da će u tom Besu, mislim da i Besa negdje prodata. Nisam baš pratio to, ali me raduje naravno svaki proboj naših serija na svetsko tržište. A kada kažeš dosta te ljudi sprečavalo naravno u toj ideji da pokreneš ovaj festival, evo, na šta konkretno misliš i kakve su to bile obstrukcije? Srpska posla. To je stvarno širok pojam. Pa evo mogu da kažem, znači da je trebalo, neko bi to već napravio. Da, čak su negde u nekoj televiziji rekli da njihove serije ne trebaju međusobno da se takmiče. Neću da kažem koja, nije ni važno. Onda da su naše na konkursima na kojima dobijemo jako, jako malo sredstava od uvek u odnosu na neke druge. Iako smo prvi u Evropi, iako smo jedinstveni po tom pitanju, nekad je neko rekao u žiriju naše serije su krš i šta će nama festival serija. I to je dolazilo do me. To je jedan glumac koji je bio u žiriju, pa je, odnosno kako se to zove, u komisiji za dodelu sredstava, pa mi je rekao posle toga kao i tako svega. Pa da, često se govori o nekakvim nameštenim festivalima. Evo sad smo imali Euroviziju, upravo je završena. Stalno se priča o tome, ne znam, uvek je to politički, uvek neko stoji iza ili ne znam, e sad koliko tu može... Jeste čuli nekad za Fedis da je neko rekao? Pa nisam, ali hoću da pitam da li je bilo neki takvi slučaj, kakve su propozicije uopšte? Nema, do sada, evo, 12. godina je sada, nikada nije bilo primjedbi da je nešto prodato, da je bilo nekih dogovora, da je, znači, nikada se niko time nije bavio. U žiriju su uvijek eminentni glumci. Pa trudimo se da obezbedimo, da. Prošle godine naša glumica Vesna Stanojević, koja je živio u Londonu i igra ovde. I selektor. Preprošle godine, da, selektor je bio Boža Zečević. Naravno, to nekom odgovara, nekom smeta. Ne možete, mislim, Srbiju ugoditi nikome, to je jednostavno tako. Preprošle godine je bila, evo sad kad treba da setim imena, stane mi mozak, Ana Sofrenović. Ona je tamo godine pokojne Nede Arnević je bila predsjednica žirija, tako da su tu uvek
značajna imena. Sonja Damljanović bira glumačke nagrade, naše glumice iz Novog Sada, koje onako studiozno to radi. Ove ostale, u principu, menjamo svake godine da ne bude jedno isto mišljenje, ali imamo 12. Znači, niko nema 12 ljudi u žiriju koji odlučuje. Znači, imamo, da, to sam videla, da, to se oko baš iznenadilo. I onda ne može. Znači, ako neko predloži nekog svog drugara, kumu, prijatelja i ostalog, kad boduje 3, 2, 1, to ide gore na žiri. I onda ostali mogu da ga preglasaju kako god hoće. Tako da nema šanse da... Znači, nepotizma nema. Pa ne može. Jednostavno, matematički nije izvodljivo. Tako da smo to... To je profesor Feti Dautović mi je u tome. Da, on mi u tome pomogao oko tog. Inače, je on predsjednik organizacijalnog odbora. Dejan Dabić iz Niša je kreativni producent. Tu su Jovana Radovanović i Jelena Radonjić i ekipa tu koja se stalno širi, tako da će to biti sve. Novosti su nam partner već dugogodišnji i oni dodeljuju nagradu za glumački par koji je nekad bio u Nišu, pa je neko ukinuo, posle, ne znam, 40 godina. I onda sam ja dobio tu informaciju, tako je, dobio, da, i onda je sam ja to saznao i predložio Novostima da se to dodelje na Fedisu, se ta nagrada na Fedisu, oni su prihvatili i evo prethodne dve godine imamo i to. I onda ih predstavljamo u Nišu. Vraćamo ih tamo jer je pošteno i fair da se ta tradicija nastavi. Dobro je vama ta saradnja, svakako odgovara. Pa, evo, naravno. Vidim da na poslednjem Fedisu moj Valjevac, Nenad Jezić, dobio nagradu za najbolji glumca. Jeste, za dve uloge, da, za Vikend sa Ćaletom i za Kamionđi. A serija Kost, jel tako, je na ovom posljednjem odnala tako nagradu. Vi ste napravili i omaž sjajnim serijama, jel tako, Majstorska radionica. Da, svake godine, da, to je ove godine u okviru ovogodišnje, da, Vruć vetar. Prošle godine imat ćemo ih još, ali neću sad da otkrivam. Ono što sad mogu da otkrijem i zbog čega sam prvenstveno i došao je novi festival koji pokrićemo. Da, koji pokrićemo, je reč o dečijem festivalu, takođe opet nešto prvo i jedino što do sada niko nije uradio, reč je o festivalu dečijih glumačkih ostvarenja u filmovima i TV serijama. A šta je bio povod? Pa to što svi znamo kako su počeli Bijela, Đuričko, Slavko Štimac, Bojana Maljević, Mirka Vasiljević, Ivana Mihić, Mirjana Joković, zaboravit ću nekog, Boris Milivojević, Nikola Kojo. Sve su to, svi su oni bili klinci koji su tako počeli. Neki od drugi više nisu, ima ih dosta koji nisu uspjeli u tome. Možda i zbog toga što nije postojala institucija koja bi im dala vetar u leđe i koja bi ih afirmisala i dala im postrik da, da se bave tim poslom u koji su krenuli. I onda smo osmislili taj projekat. Prošao je kod Ministarstva kulture. Oni su nam dali podršku. Nije, ne znam koliko velika, ali da možemo da napravimo, da krenemo od nečega. Krenut ćemo. U toku su dogovori sa pozorištem Duško Radović da prve godine bude tamo, pa ćemo posle vidjeti gde ćemo i šta ćemo, sa kim ćemo se dogovoriti. Tako da čuo sam se sa Bijelom. Rekao mu kad je šta, jer je logično da neko od njih održi predavanje, da malo imamo neku radionicu vezanu za tu decu. Izabrali smo petoro dece od prethodnih godina, od svih tih serija i filmova u kojima su deca ostavila veliki utisak. I eto, skupit ćemo školice glume gde će deca tu doći. Mislim da bi to njima bilo izuzetno zanimljivo i takođe bi im dalo podstreka da se time bave i krećemo. Još jedan veliki projekat. Samo da ne bude opet da to može, svi bi to radili. Pa to se vrlo negdje priča. I ta priča. Ne, ali sad kažu enoga, onaj napravio jedan sad pravi i drugi. Sad i deči. Znaš, sad i deči. E, posle će biti još neki, možda za penzionere. Posle će reći, da, enoga, on pravi festivale opšte prakse. Da, samo ako šta radi, on pravi festival. Da, kao lep ti je posao od festivala do festivala. Fedi se održava u oktobru, a deči festival kada će se održava? Deči festival će biti polovinom juna. Za mjesec dana, da. Pa vidjet ćemo, u principu dva dana planiramo za ovu godinu. Zbog početka, zbog malih sredstava, zbog svega što, pa ćemo se time ozbiljnije pozabaviti naredne godine kad ćemo da sve to skockamo. U toku su pregovori sa ovih pet festivala iz Evrope gdje ćemo neki projekat napraviti zajednički, isto vezano za decu iz regiona i iz Evrope, pa da ih naredne godine skupimo ili da oni odlaze u Francusku, u Berlin,
u Brno, tamo gde su festivali serija, tako da u Češku, da. Češku, da, tako da ozbiljne planove imamo, pa ćemo videti pa ćemo videti ko će prvi da odustane. Ja znam ko neće. Pa ja želim, to je inače ovako jako lepo zvuči, tako da vam želim puno sreće u tom projektu. Evo, rekli smo da su najznačajniji glumci, jedni od najznačajnijih u Srbiji, dobijali nagradu Zlatna antena, ja se izvinjam. Među njima je i pokojni Bata Živojinović, veliki srpski glumac. Ja sam videla da si se sa Miljkom video pre par dana. Jesam. Pa evo, dajte malo da kažemo o tim sećanjima. Jako onako emotivno doživljavam. Ja sam sa Batom, sad pretenciozno kažem, sam bio prijatelj, ali volao me je. Šta smo razmenjivali i kad smo sređivali, jako je bilo prijatno i dobro i onako imao je on svoje fore dok mu nisam malo ušao malo me plašio na početku i imao je taj neki ozbiljan stav. Gde me zeze da vidi kako ću da reagujem i tako. Bate bio jedna gromada, ljudska pre svega, a o glumačkoj to nemamo mi vremena da pričamo toliko. Ja sam bila 2019. u Sarajevo na otvaranju muzeja posvećenom filmu Walter brani Sarajevo. Ne znam, pretpostavljam da znaš o čemu je reč. Ja sam se iznenadila koliko ga ljudi u Sarajevu i danas vole i poštuju. Ja mislim da njega ljudi vole zbog toga pre svega što je bio velika duša. A tek onda zbog ove karijere. Naravno, ima i karijera, ali ja nisam čuo da Bata nekome nije pomogao ili da se nije potrudio gde ne može. Čak i eto Miljko i ja, kad se vidimo, pričamo o tome i on zna. Na svu sreću, eto, on i ja smo nastavili da budemo dobri, kao što sam bio sa Batom i Lulom. Vi ste ustanovili nagradu Radmila Savićević, žensku, to mi je zanimljivo, ali tako? Nazivamo nagrade, ne, to je bilo prošle godine, nazivamo nagrade na Fedisu po glumcima koji su ostavili trag, koji su legende i gde bi trebalo njihova imena da se zapamte. Obično se to zaboravi, gledamo reprize, ali nagrada za najbolju mušku ulogu se zove Ljubiša Samardžić, zato što je on. Znači, nema šta da se objašnjava, svako ime nema se objašnjava. Nagrada za glavnu žensku ulogu je Milena Dravić. Nagrada za epizodu žensku je Radmila Savićević. Ove godine ćemo nazvati po isto jednom našem glumcu nagradu za epizodnu ulogu glumačku, pa ćemo dalje onda. Planiramo da sve nagrade iz svih 13 zlatnih antena koji režiju, scenariju, montažu, muziku, za sve da nose ime po jednoj legendarnoj ličnosti koja je obeležila taj deo kulturnog sveta. E sad, ja znam da ti nisi sa FDU, ti si moj kolega, novinar i kulturolog, ali zanima me da li misliš ima li danas takvih veličina među mladim glumcima kakvi su bile, evo, Radmila Savićević, ne znam, Bata Živojinović, pa zašto ne i svi ovi producenti i reditelji koji su na festivalu. Pa ima, samo treba da ostare. Znači, talenat se vidi među njima. Pa evo, ovo koje smo nabrajali, mislim, oni će sigurno biti i bit će nam čast što smo mi koji smo ih poznavali, koji smo sarađivali s njima. Tako da cela ta generacija, ova bijela koja je ekipa i stariji od malo njega i tako da će to biti izvesno. Znači, imamo izuzetne glumce. E sad, naravno, produkcija i sve ostalo je u skladu sa budžetom, a znamo kako to kod nas ide, tako da će to, verujem, naravno, poenta je u regionalnoj saradnji, opet moramo da se okrećemo onima sa kojima smo bliski po jeziku. I to je to, čak i oni to kažu. Mi smo napravili tribinu prošle godine regionalnoj saradnji, pa su nam iz Hrvatske došli producent Željko Zima, glumica Mija Begović i Đorđe Kukuljica, glumac zagrebački koji je rođen u Beogradu, koji se više osjeća kao Beograđanin. Iz Makedonije je Milan Karašić i Bojana Maljević odavde i Marija Bereta sa RTS-a, tako da je tu bila odlična onako energija i razmjena iskustva i suština svega, znači ono zaključak svega što se dešavalo je da moramo sređivati. A to što je većina serija u produkciji RTS-a dobila nagradu kod vas, to je tako slučajno, nije namjerno? Potpuno slučajno, pa dobro, mislim, ozbiljno se radi kod njih na tome. Mislim, to vidi se rezultat, pošto nije bilo nikada nikakvih primedbi, to je tako, sad ćemo vidjeti dalje. Telekom jako napreduje, oni, koliko znam, imaju sad najviše serija.
U jednom trenutku je bio United Media kao neko koji je krenuo snima, međutim sada vidim da to nisu, ne ulažu mnogo u to, tako da je sad tu znači, borba između Telekoma i RTS. Meni fali onaj RTS iskreno u vreme kad sam ja bila mala pa i pre i oni dokumentarni filmovi koje je radio pokojni Dragan Babić. Evo ja moram kao novinar novinara da te pitam šta se dogodilo sa takvim novinarima i kako je po tebi stanje. Ne znam da li će mi odgovoriš, nisam te pitala pre emisije, osjetljiva je tema, ali prosto... Šta, u RTS-u? Kakva je situacija uopšte kad je reč o, o našoj profesiji danas i čini mi se da je tu malo došlo do neke... Pa vremena su se promenila. Ne može, znate kako smo učili naslov, podnaslov i sve ostalo i ne mogu iste reći da se ponavljaju u podnaslovu i u nadnaslovu i ostalo. Sad ovdje toga nema jer je sve klik i da bi ti dobio klik od nekoga moraš da napraviš takvu vest da ti se želudac prevrne. Ako klikneš desit će se ovo, desilo se. I to nije zato što taj neko tamo ne zna da piše, nego zato što mora da izazove klik. Jer, mislim, novine se ne prodaju, ne vjerujem da će ikada nestati štampani mediji, pa da, ali nikada radim... više neće imati onaj značaj. E, i onda sve je otišlo digitalno i oni moraju, znaš, niko se ne pita, ja gledam te komentare i vidim, naravno i meni je smešno kakve naslove prave i na koji način privlače pažnju, ali ja razumem zašto se to radi. Znači, niko da kaže, čekajte, pa... Ako ne klikne i ako nema dovoljan broj pregleda, taj medij neće postojati. To je kao ako ne pošalješ na 20 adresa, ne znam gdje će ti za to. To su ona kao cirkularna ona pisma, prilike ista vrsta. U principu, znači, jednostavno to mora, oni to moraju da radi. Ja ne znam kako bi danas da moram da se vratim, da se bavim time. Ja stvarno ne znam kako bi ja to, ne bi mogao da napišem tako nešto. Ali ja znam da je to tako mora. Pa interesantno je da recimo televizija nije ubila radio, da ne znam, pa da li, nema taj internet znači. Nije ubio televiziju, ali mislim da polako se sve prebacuje na te društvene mreže. Prebacuje se na mreže, vidjet ćemo što će dalje, mislim, tako da pa sad kako se zavisi kako se koristi. Ja mislim da je to vrlo korisno. Su društvene mreže fantastične stvari. Kako bi ja objasnio šta sve radim, gdje sam bio, koga sam, s kim sam razgovarao, mislim, na posao. Jeste, ali nema više onda fotografija govori više od milion reči. Fotografija danas koristi više kao sredstvo manipulacije, što je strašno. Imamo još jednu pošast, to je reality. Znam da o tome hoćeš, pričaš i da si pričao već o tome. Pa ja pričao sam u nekoj emisiji, da mislim, isto mislim. Pa zašto ne da i to pomenemo? Dobro, to može malo i da ugrozi serije. Ljudi će pre da okrenu, ne znam, reality da gledaju neki nikada ljudi. Nije uspio. Nego seriju. Nikada nije uspio. Nikada nije uspjelo. Znači, serije su uvijek bile gledanije. Pa mislim, kogod radi u medijima, imate share-ove i ovo nikada. Ni ono vreme najpopularnijih. Ja sve te realitije zovem farma, znači ne pokušavam... Ni... Jel opšti nas? Farma i to je to, tako ih zovem i to je to, ali mislim razumem da se vreme menja i da ti moraš da... ispričat ću ti jednu anegdotu, ajde, kad smo već kod toga, mislim da to tamo nisam ispričao. Zvala me je sekretarica jednog našeg vlasnika jedne televizije, od ove koji puštaju te, koji emituju te... realitije i pitala me za predlog ko bi mogao da uđe u sljedeći. Dobro. Spremali su sljedeću godinu, dobri smo ovako privatno i tako da, pa da posavetujem. I se rekao što pitaš mene, odeš lepo na EFO delenje u Padinjak, kako se zove, u Lazu i pokupiš ekipu i dovedeš. Mislim šta, ja se uopšte nisam zezo, jer mislim ko bi normalnog čovjeka koji se pristojno ponaša normalno, koji neće da priča takve nebuloze, koji je normalan, mislim, koji nema te dijagnoze, zašto bi ga neko gledao, kome bi on bio zanimljiv. Tako da je ona je naravno plakala smeha, znači toliko se smijala, ali rekla, pa ti nisi normalan, to je odlična ideja. Pa jeste, ali mislim da su je malo, da su mi maznuli. Mislim da sad... Pa dobro, ali šta je interesantno, recimo kad uđu neki poznati glumci u reality, a mi znamo negdje, pretpostavljamo da nemaju dijagnozu, i sada kad Pa zar stvarno misliš da se oni toliko svađaju i da urlaju i da se sve to dešava i on je lepi Mića koji tamo živi, da li stvarno misliš da oni to sve rade? Čim padne šer uleće lepi Mića koji urla, pa mislim to je tako potpuno jasno. I negdje drugdje neki drugi, mislim, oni neki kako beše Gota Tržan, bivši muž.
te neke dobro, poznat tako te kao neke bivši pa, muž. Pa da, ne znam koji drugi. Da. Mislim, znam čovjeka i privatno, ali ovaj, dok je bio s Gocom, ne znam ga ovako. Pogledam da i neke emisije ovaj, na televizijama, neki jutarnji programi liče na, na reality. Pa to je ta ista škola. Dobro, to je rasadnik talenta. Mislim te pitala za Fest, evo da se vratim nekim ozbiljnijim temama. Mm-hmm. Za Fest posljednje dve godine se malo ovako, u čudnim okolnostima ovaj, igravo. Kako ti se čini u posljednjim godinima? To ne znam što čudnim tako su. Znam pa dobro, zbog cijele ove situacije sa koronom. Pa da, pa da, oni su morali da se prilagođavaju tamo. Znam da je, da, znam da je ovaj, kako se zove, da su to radi i ta ekipa Jugoslav i Karli su ljudi koji stalno rade, nema tu, oni ne mogu da promaše, mislim, to znaju. To im je posao. Zato što mislim da je negde kultura, zato pitam, ali to je film, evo, ali to je ipak film, evo sad se opet vraćamo, kao što serije neće, kao što internet neće ugasiti novine, ali štampane novine, print, ali nikada print više neće biti, neće imati taj značaj. Tako i serije neće ugasiti film, ali već su i pobedile. Znači ne može, film više nije, nema taj značaj ovaj, u svetu kinematografije, odnosno u svetu kulture kao što je imao nekada zbog serije. Jer promenili su se okolnosti, konformisti smo postali potpuno. Kad si zadnji put nešto gledala live? Sedneš, vratiš, pa ja mislim, bar ja. Ja sam jedan od retkih koji ide u kinoteku, recimo. Dobro, ja i još okay, par to. Nekih starijih gospođe i ne vidim da uopšte idu neki mladi ljudi. Dobro, ja sebe ne smatram matorom. Ma to je u redu, kažem... te potpuno razumijem, ali mislim, dođeš, ako nešto ipak hoćeš da pogledaš, vratiš nazad i gledaš i svi tako gledam. Mislim, ko sad sedi i gleda u to vreme baš ka... I sve se promenilo i onda ljudi... se prilagođavaju svojim potrebama. I plati Netflix tako je, pa ćeš da gledaš. Neće, pa neće, zašto bi neko išao u određeno vreme tu da nešto gleda, na primjer, recimo, tako da sve je drugačije. Ono je video trake, ono kad se zamrsi traka pa vratimo videoklub. Da, ili kaseta, pa da, kaseta. Sa olovkom da je vraćamo. Da. Sa olovkom, da. Ne znam kome fali, ali... Evo, za kraj ću samo još da ti pitam šta je u planu u tokom leta. Rekli smo za dečji festival, to je nešto što će tek da se dogodi, ali šta je u planu ovako ono tokom što leta? Ono što je ovaj, jako meni značajno, a to ti pratiš tamo verovatno ovaj, na društvenim mrežama, bavim se šopima. To je moje veliko otkrovenje, znači ja nikada nisam čuo za taj narod. A onda sam istražujući o čemu je reč, a reč je o narodu koji je podeljen na tri države, na Srbiju, Bugarsku i Makedoniju, koji žive na prostoru od Prokuplja, odnosno živi sad na njihovi ovaj, kako se to zove, naslednici, odnosno pokolenja žive. Potomci. I potomci, tako mislim, koji neki znaju, neki ne znaju. Ja stvarno nisam imao pojma. Jako Čekaj, potičem... ti imaju se ono šopskom salatu. Jeste, tako je, tako. Ja nisam imao, ja sam rođen sam u Grdelici, od četvrte Dobar. Godine sam u Beogradu. Nemam pojma, znači ništa nisam znao da to postoji. Čuo sam kao neki pežorativni izraz nekih ljudi koji su tu se doselili iz Crne Gore, pa sve ostale tako Dobre. Zovu. Ovaj, i onda sam proučavajući njih došao iz svog porekla. Naravno, niko ne može da utvrdi, pošto smo svi pomešani na Balkanu, svi smo miks nečega. Ne može sad neko staviti ruku u vatru. Kao bukvalno tako. Da, onda smo došli da recimo, ono je velika verovatnoća da ja potičeno sam krenuo da, pošto sam video da se 124 ljudi samo izjasnilo, i onda mi je potpuno bilo jasno da će to da nestane. Jer su ti ljudi koji su sačuvali svoju autentičnost tamo oko Caribroda, odnosno Dimitrograda, uzeli bugarske pasoše zbog Evropske unije, na primjer. Ali oni znaju, oni sad isto kažu za sebe, mi nismo Bugari, mi smo šopi. I svi, onda sam krenuo dalje, istražujem, onda sam vidio da ti ljudi i po Vranju, i po Prokuplju, i po Leskovcu, i po Nišu znaju da ih ima i da znaju ko su i sva tu istoriju sam proučio i evo time se bavim. Znači, jer je ovaj... Znači ih okupiš, tako? Pa ne, nacional... pa tako, ne, za to plan, ne, ne, savjet. sad ćemo da, ovaj, da, kako se zove, da prvo ono, osvestimo to da ljudi saznaju, da se malo time pozabavimo i da ne bude da s ovom generacijom posle toga više niko ne zna. Jer ja pitao sam neke moje najbliže prijatelje, znate li ko je izmislio šopsku salatu, po kome se zove? Pa kaže, to nešto gore u Vojvodini. Pomešali su sa šokcima. Ovaj, pa ne, eto. Pa dobro, slično je. Eto, na primjer. I onda istražujući sve dalje, onda vidim da... Pa sad mislim, samo to treba posle festivala, kažu si neki šopski lobby. Sad će sve da se završa kao Jevreji. Pa da, ne, ovi me napadaju da lobiram za Bugare, neki, a ovi tamo iz Caribroda me napadaju da radim za službu. Da. Zato ti pitao. Kako ćeš iz toga izvući? Pakao. Ma ne, bro, što bi se izlačio? Pa nisam se ni pre toga izlačio, ja se ni izlačio. Dobro. Ja guram svoju priču. Dobro, i u slučaju da se napravi nekakav nacionalni savjet, tako. Ma, napravit će se ako to bude šta u nekom onda? Trenutku, ako bude interesovanje. Pa ništa. Onda ćete da se okupljate i da imate neke akcije. Jezik, kultura i tradicija, to me samo zanima. Znači, taj jezik koji je
toliko sličan dole, recimo na jugu Srbije od Aleksinca do skroz dole do Kumanova je jednim istim jezikom, male su to razlike, svi se razumemo, a recimo ogromna razlika sa nekim iz Valjeva, jer nas vi iz Valjeva ništa ne razumete. Na primer. Ti si skoro nešto negodovao na društvenim mrežama, nešto u vezi sa tim, da li akcena, da li bilo nešto dijalekta. Da, a zbog filozofskog fakulteta, zbog onoga, ono je bilo strašno. Kao nemojte da imate problema sa naglaskom kao ljudi sa juga Srbije. Oni nemaju problema sa naglaskom, to je njihov jezik. Da. Znači, oni predlozi gu, mažno, ge, gi. Znači to je, to ja su to tri, stvarno pa da potpuno. Ja stvarno dalje, ja to ne mogu da pa pisam. Nema veze, vrlo ne je prosto. Da li kolege u Vojvodini gi je množina, gu je ovaj, da ženski rod, a ga je sve ostalo. I prosto, brate, svi se razumemo sve. To je jezik naš, znači ne, zašto moramo svi da... da budemo ovaj i da govorimo isto i da nije da, nije Vuk imo nije imao, Vuk nije imao obe noge nije mogao da stigne dole do Niša do Leskovca do nas to ste vi na jugu smislili pa nije nego pa znamo pa kako pa nije imao obe noge šta će čovjek nije mogao tamo a i zanimalo ga vamo Beč i ostalo bavio se više tim tom stranom vjerojatno tamo imalo kinte šta će ona sirotinja dole da ga plati tako i da je, i onda smo ostali tako da go i šta mislim pa evo Šotra, kad smo spomenuli Šotru, kad je ovaj Zonu snimio, to je i dalje najgledaniji film ikada u istoriji. A da li, ja razumem sve naravno, a da li ti razumeš išta? Treba ti titul. Pa dobro, ja razumem, zato što imam prijatelje iz tih krajeva. Jeste arhaični niški, znači nije to jezik koji se trenutno govori, ali nema pa veze. Pa nekako znači, pokušavam je, da se znači, opet, to je milion i nešto ljudi, samo nek su on gledali koji razumiju. Znači, to je milion i nešto ljudi koji govori tim dijalektom. I ti mu kažeš da... To je bogatstvo srpskog jezika, zašto da ne? Apsolutno, pa Bora Stanković i Stevan Sremac i Nečista krv i Ivkova slava i sve ostalo, pa gde bi smo mislim? Pa i gde sa svim tim temperamentom južnjačkim još i da se priča ovaj, po, i sve, po, i muziku, po pesu. I muzikom i hranom, i muzikom i hranom i svim dole, mislim. Tako, da li su šopi, da li su južnjaci, da li su... Mislim, i pritom i to južnjaci je vrlo onako. Zamisli, ne znam, vi ste tamo Rađevci, ovi su tamo Mačvani, ovi su Šumadinci, a mi južnjaci. Pa kao znači, Italijani, kao da to nigde ništa što, dole ne postoji. Što južni Italijani pričaju potpuno jednim dijalektom, severnjaci pričaju drugačije i to je tako... Ali misliš da im se smeju u Italiji? Pa ne znam. A ovdje se smeju od početka. Ajde, progovori. Mislim, ja znam jedan i drugo. Čuvao sam materni jezik ako sam došao sa 4 godine, ali sam išao dole na svaki raspust i baba mi je živjela nije dala da se ovaj, jer je ona govorila, izgubi. Pa sam ja zapamtio da ovaj, i mogu prebacim na keca, znači samo neki moj da se pojavi i gotovo. Ovaj, dobro, a svi se smatramo... Bilingvalni jezik govoriti. A svi se smatramo svojim, znači to ne znam da li ste primetila, znači bilo da je Prokuplje, da je Prokučani Piroćanac, Leskovčani, ono kad se vidimo negdje, odmah kažemo to su naši. Prepoznati. Da, ne, naši, pa ne mislim sad to. Sad još i šopi unose zabunu. Pa nisu, svi su to šopi, sve su to šopi. Nisu svi, naravno, ali pročitao sam negde podatak da je 50% poznatog porekla šopskog. Evo, da ja ne ulazimo dalje u istoriju. Prvi put sada čujem evo, ovu priču, hvala ja ti sam, na ja ovome. Sam. Pa, će pa mislim ima cela priča, vrlo je ono, ne znam da li znaš da je palo Skoplje 1799. Da je bilo slobodno. Za godinu dana su se vratili Turci i svi Srbi iz tog dela, znači moravskog dela Srbije, su zajedno sa Austrijancima pobegli u Banat. Bilo prazno dole. I onda su počeli da se naseljavaju, ne samo dole, nego ceo taj od Morave desno. A to ne bih ni znala zašto je Šopska Savata. Zapravo nikad se nisam ni pitala zašto je ovo sada pa nije ovaj, bilo pa emisije, ne bih pa ni znala. Da. Ima tamo još toga poznatog, ali da ne posvetimo ovaj sad tome. Dobro, to ćemo posebno kada se budete organizovali ovakvu neku zajednicu, pa ćemo onda da pričamo o tome. Napravićemo udruženje građana, ništa to nije sporno. Mislim da bi stvarno bilo na izbore, veliko bogatstvo. Da, ovaj, pa s kim? Znači, nema to. Tako Nema to malo ljudi, da. Nema tu malo ljudi. Ovaj, nego mislim da je bogatstvo za Srbiju i da je šteta za Srbiju da propadne jedna takva tradicija. Evo, da ne nabrajam dalje šta sve, čega sve tu nema. Tradicija. Pa šopska, da. Šopske igre. Najenergičnije, najvatrenije, svi to znaju. Znači, svi koji su se bavili ovaj, folklorom, svi to znaju. Samo da ih ne vidi Velja Ilić, pošto on... Ovaj, ne voli Dimije. Interesantna priča. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Vidimo se, naravno, vidjet ćemo se pre Fedisa, ja se nadam, pre oktobra, vidjet pa da najavimo. Vidjet ćemo se na dečijem festivalu koji se zove Fedek. Da, Fedis samo ide u oktobru, a to ćemo pričamo kad bude došlo do toga. Tako da vidimo se uskoro. Hvala još jednom. Hvala, mama. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.